Maja Kovačević iz sela Vrdila kod Kraljeva se od 2018. godine, kada je preminuo njen suprug Radiša, sama brine o deci. Maja je majka 11 dece. A kako izgleda njen dan i organizacija? Da li se susreće sa podrškom ili osudama? Reći će nam upravo ona. Dobro jutro i dobrodošli na televiziju Inform. Bolje vas našla, pomože Bog svima. Bog vam pomogao. Izdvojili smo, sve može da se postigne kada se hoće, ali i kada se dan dobro organizuje. To ste rekli upravo vi. Kako izgleda upravo jedan vaš dan? Pa ujutru kada krene, kada deca počnu da ustanu, malo je teže i dosta se haosa napravi, dok svako pronađe šta je gde ko ostavio. A samo nismo rekli kojeg su uzrasta deca? Pa najstarija je Milica, ona ima 18 godina i najmlađi je Đorđe 6 godina. Jer mala deca nešto odnesu veliko i pomere im i onda oni posle zove ne zna gde im je. Ali posle neki tako 10 sati, 11, sve je kao i u porodicama gde ima mnogo manje dece. I sve se nekako organizuje lepo, normalno. Sada skoro svi idu u školu osim Đorđa. Sad će ove godine i onda krene. I mogu da vam kažem sada neki put kada ostanem kući, prosto kad su svi oni u školi, ostanem sama, nekako vrlo čudno se osjećam, jer čuje se tišina, prvi put čujem nekako tišinu i meni je to zaista onako nekako neobično i čudno. Prazna kuća. Prazna kuća. Interes, kako se deca slažu? Pošto ih 11-ora, ima porodica sa po jednim ili dvoje dece, pa je haos, svađa i... Pa, mislim, ne mogu da kažem. I oni se nekada posvađaju, svašta nešto bude tu. Ali u suštini stvari, mnogo se podržavaju jedno drugo. Naprimer, da u svakom trenutku oni su spremni da podrže brata, sestra, ako ih neko dira, naprimer. Mnogo je to nekako lepo. Ne mogu ni da objasnim na neki možda pravi način da nađem prave reči, ali mislim da je mnogo teže gde je jedno dete, na primjer, u porodici, jer to jedno dete je nekako samo i onda ono nekako prosto nauči na takav način života, a ovde je njih dosta i oni nekako prosto naučili su se malo i da trpe i da mora da nekada kada manje dete nešto, na primjer, uradi loše većem, on prosto nekako pretrpe. I ono što je najvažnije da dele. I sve dele, mogu da vam kažem. Na primjer, kada jednu čokoladu imaju, oni tu jednu čokoladu podele tačno na ravne časti i niko neće da pojede ako taj neko nije kući. Naprimjer, ostave njemu to parče da ima za posle. Čemu ste ih učili? Pa ja pre svega moju decu učim ljubavi, da nikoga ne maltretiraju, da se nikom ne podsmejavaju. Meni je to nekako najvažnije u životu, da oni ne budu uzrok nečije bola, patnje i da prosto sve što bude vodilja u njihovom životu da bude ljubav. A recite mi ono kad kažu najveći izgovor, odnosno najčešći izgovor da u porodicama u Srbiji da nemaju više dece ili da uopšte imaju dece, je da im obezbede uslove. Kako vi ih imate 11, kako vi obezbedite uslove? Pa evo ovako, iskreno da vam kažem, mi smo u jednom periodu života mnogo teško živjeli, prošli smo kroz mnoge stvari koje prosto su teške, da se obezbedi nešto, neka sredstva. Firma je bila u jednom trenutku u nekoj teškoj situaciji, ali uz pomoć Gospoda Boga sve smo to nekako prevazišli, jer ja sam i tada znala, kao i na primjer danas, ja bih svakom rekla to, da kada Gospod da dete, onda i uz dete. Moje dete, na primjer, je srećno i kada ja kupim njemu patike od 2-3 hiljade dinara i kada imaju jednu čokoladu, jer imaju ljubav, imaju jedni druge, nego kada mi očekujemo, na primjer, da nosimo najbolje patike, da vozimo najbolji automobil, a da to nemamo s kim da delimo. I zaista, kada rađamo decu, mi ne rađamo decu da bi sada očekivali da nama država treba da pomaže, da mi izdržavamo tu decu, nego deca se rađaju iz ljubavi i želje da imamo ljubav, da imamo zagrljaj, da imamo ono što je u suštini i svrha života. Pomaže li vama koji... Pa zaista imam veliku podršku i pomoć Srpske pravoslavne crkve koja je to i u samom početku mog posla kada sam počela da pišem te knjige mi je omogućila da i te knjige prodajem u njihovim, na primjer, manastirima, crkvama i da imam promocije tih svojih knjiga isto. Na promocijama i van Srbije isto u našoj crkvi zaista ljudi vole kada dođem, vole da kupe tu moju knjigu. Ja eto mnogo puta istaknem to da ja nisam neki veliki pisac, da ja nisam neko, evo i u govoru na primjer, ja možda pogrešim nešto, kažem možda i nekoliko puta nešto, ali osjećam tu njihovu ljubav i tu njihovu podršku i oni žele da kupe tu knjigu, jer oni znaju da prosto od te knjige mi živimo i da je to nešto sa čim praktično pomažu našu porodicu. I mi gledamo sve vreme i ove vaše prelepe porodične slike. Vaš suprug je preminuo 2018. godine. Kako ste u tom trenutku kada ostajete sami prosto uspevali da se organizujete i da objasnite deci koja su bila tada još manja
Pa znate kako, zaista je mnogo teško ostati bez nekog ko je vama podrška, koga volite, ko je vama sve praktično i oslonac u porodici, ali mislim da svi ljudi koji su u veri i koji imaju taj osnov, znači gospoda, da je on njima zaštita, da je on njima i otac, i majka, i brat, i sestra, i sve, da nekako ti ljudi mnogo lakše prolaze kroz sve to. Jer oni shvataju da, to zaista, da je to fizičko odvajanje, kada se odvajamo fizički od nekoga, samo nešto što je prolazno, da duh čoveka je uvek sa nama i da smo mi, da pred Gospodom ne postoje znači ni živi ni mrtvi, da smo mi svi zajedno. I ja sam to od početka nekako učila svoju decu i jedino ono što možda danas neće sutra biti ni mene i ja sam samo ih učila da im jedini oslonac u životu bude Gospod i da im jedini oslonac u životu bude Majka Božja i da oni su njima roditelji i da oni su njima sve i da nikada neće biti sami, da nikada neće biti gladni, da nikada neće ostati bez onoga što je njima i potrebno za život, jer kada su ljudi u veri, onda oni se i zadovoljavaju manjim stvarima. Možemo da imamo manje, možemo da imamo, znači, da nekada nemamo i ništa, ali kad imamo tu ljubav i taj osjećaj da smo sigurni da Gospod neće da nas ostavi, onda imamo sve. Vi imate zaista jedno neprocenjivo bogatstvo, ali sigurno je bilo trenutaka kada je bilo teško i kada... Yes. Gde ste vi tu tada pronalazili pored njih neku snagu i neku motivaciju da i sebe ojačate i osnažite? Pa kada pogledam njih, ja onda shvatam da sam ja stvorila tu porodicu, da ja imam obavezu prema njima i jedan put mi je čak moj ujak rekao, ti od danas nemaš pravo više na svoj život, na svoje probleme, imaš porodicu, sad si ti njima i otac i majka i moraš da brineš o njima i samo nek... Neko pomaže i oko čuvanja. Pa moja baka mi pomaže. Sad i Milica, zaista. Milica mi je veliki oslonac. Ona nije, da kažem, da voli da radi nešto, ali ona je ovako naredbodavac. Ona voli da... Ona delegira drugima šta da rade. E, jeste. Ona to voli. I zaista je deca slušaju i oni su mnogo mirni, naprimjer, kad su s njom. Kada smo, eto da kažem, kada sam ja tu, onda oni prave lom i tako malo su nemirni. Ali sa njom su zaista mirni i... i dobri. A koliko vama deca pomaže? Pa isto dosta. Evo, ispričat ću vam jedan slučaj kada smo se preselili na selo da živimo. Ja tada nisam zaista znala ni drvo da iscepam. I ja tako uzela tu sekiru i lupam ovako, lupam onako, nikako da se iscepa. I ja rekao, joj Bože, ja stala, hoću da plačem, ne znam šta da radim. Ništa, razmišljam, sad moram da zovem nekog da dođe to da iscepam. I ja samo otišla kući gore i ja samo čujem neko lupa sa sekirom. Ja čujem što ja pogledam, kada treći moj sin izašao sam i on sam, neverovatno, iscepao je to drvo. Ili, na primjer, njih dvojica, još dok su bili mali, ja sam bila u blagoslovenom stanju sa 10. detetom i oni su tada već počeli da spremaju neku hranu i, na primjer, ja sećam se toga, iako smo, eto, kažem, u veri, deca tad su bila mala, pa nisu svi postili, sada je to, hvala Bogu, svi poste, ali tad su oni pravili neke kiflice sa kremom. I Milan i Mihajlo su napravili te neke kiflice, svima male, a meni veliko. I doneli oni meni i ja kažem, ne, ne, sine, ja to ne smem da jedem, ja postim. Oni kaže, uzim, mama, i ja, evo, i dan danas ne mogu da prežalim što nisam to probala, iako je, znači, bio post, jer mislim da sam pogrešila zato što je ljubav upravo ono što je i važnije od posta i od svega. Ali na kraju dana svaka majka se negde osvrne i to čini zapravo majčinstvo, da uvek misli da je negde pogrešila i da je mogla još da nešto zafalilo, ali sa 11 dece koliko je moguće sve to? Pa ja stalno mislim o tome kako grešim ovo, kako grešim ono. Uvek si pitam da li je to, naprimjer, ako sam danas došla u vašu emisiju, što meni mnogo znači i zaista hvala vam od srca što ste me pozvali. Hvala vama što ste došli. Opet razmišljam, naprimjer, što nisam sa njima, kada imam neku promoc, ja znam da moram da odem na tu promociju, a opet razmišljam što nisam sa njima, ali ja znam da je potrebno i njima da bi mogli da žive. I tako uvek nekako se na kraju dana prebrajam gde grešim, šta radim. I uvek se sekira. Jeste. A kako izgleda u praksi, koliko je to mašina veša, da se opere? Koliko je to da se skuva i kakav ručak ili pripremi doručak? Kako to sve izgleda? Mnogo u suštini, ali ja sam to navikla. Još dok su oni skroz bili mali, ja sam, na primjer, ovako uzem jednu posudu, na primjer, s nečim i ja ovako kad je
post bio, na primjer, ja ne volim kad oni jedu tunjevinu, na primjer, pa se svi umažu s tim, nego ih ja hranim. Ja stavljam usta svakom i ja to sve radim nekako brzo. Ne umem, na primjer, ja kad spremam ručak, ja to nekako mnogo brzo radim, ali ja i ne radim po receptu ništa, nego ja to sve radim onako, svojevoljno. I onda nekako... Pretpostavljam, moraju da jedu, jer ne postoji mogućnost tu sada da se prilagođavate. Oni, na primjer, kada osete, na primjer, da ja nemam dovoljno novca, oni prosto jedu sve što im se da i niko ništa ne priča. Kada znaju da se ima više, onda oni svi nešto bi hteli ovo, nešto ono, ali ja ih uvek ispoštujem, znači, u svakoj situaciji. Ali kažem, eto, i oko te hrane i sve to, to je nekako... Postalo meni nekako kao lako da radim. Meni to prosto kad se to ne dešava, kada ja to ne spremam, meni je čudno. Ali jedino što imamo problem jeste stalno imamo lom u kući. Stalno neko napravi neki lom. Prebrću ormar, na primjer, ceo i sve je pobrkano u ormar. Opet ću ja da se vratim na porodice sa malo dece. Roditelji su često opterećeni poslom, pa su nervozni, pa su namršteni. A vi ste nasmijeni. Pa jeste, ja sam tako velja prirode, ne znam. Ali retko kad sam ljuta, baš retko kad. I retko kad može mene šta da nešto, da kažem tako, iznervira. Oni u suštini i znaju nešto. Da ja, na primjer, bi se mnogo naljutila na njih kada bi oni, na primjer, se podsmijavali nekom, kada bi uradili tako nešto loše. E, to bi, na primjer, mene baš pogodilo. Jer smo i mi kao porodica u nekom trenutku kada smo teško živjeli, prošli kroz, da kažem tako, neke stvari gde su nas ljudi osuđivali, posmejavali se. I ja sam to nekako u svom životu želela da moja deca kad porastu budu dobri ljudi, da nikog ne vređaju, da se nikom ne posmejavaju, da se druže sa svima i da sve bude nekako, eto tako da kažem, dobro, pozitivno. I emotivna jesam, imam često puta tako potrebu da plačem zbog nečeg, da li je radosno, da li je... Ali uspete i stignete da se isplačete i posvetite malo sebi? Pa da, ne znam kako, ali... Kad, kako, da? Pa ne znam ja to da vam objasnim, ali na primjer uveče kad oni legnu da spavaju... Koliko vi spavate? Pa otprilike nekih 6-7 sati, tako. Ne nešto, da kažem, ni drugačije nego drugi ljudi. Ali volim kad, na primjer, oni legnu da spavaju, da uzem da nešto napišem. I to mi je nekako kao neka vrsta moje ispovesti. Ili, na primjer, ima neke pesme koje sam pisala, Sačuvaj mi dušu Bože, na primjer. To je bilo u nekom trenutku kada je meni baš bilo teško. I kada ja napišem te reči, kada ja to ispišem, ja kao da sam se nekako rasteretila, kao da isplačem nešto što mene, na primjer, muči kroz te reči koje napišem i kao da olakšam sebi prosto sve ono što me boli ili muči. Ja sam se nekad... A, izvolite. Ne, reci. Da li ste se susretali nekada sa osudama u društvu? Pa da. Sada manje, znači sada manje. Ja sam u jednom trenutku bila baš u nekom, kada je to bila neka teška situacija, svi su se nekako prosto nama na neki način smeli i pričali kao šta će im tolika deca kada nemaju čega da ih izdržavaju i prosto tako nešto. Mene je to mnogo bolelo, kao što, na primjer, uzela bih i paralelu kako su neki ljudi koji prosto nemaju decu, kada ih ljudi pitaju zašto nemate decu, šta ovo, šta ono što... Mislim da to mnogo boli ljude. Sve ono što se tiče srca i čoveka, kada vi zadirete u to, kada vi nekom kažete šta će ti tolika deca, ti odmah razmišljaš prosto kako neko meni to može da kaže. I to mnogo boli čoveka. Do kako ste zaključka došli kada ste razmišljali o tome zašto vam se posmevaju? Pa, opet je, moram da kažem i to da postoji paralela između mene, kada sam manje bila u veri i sad, zbog toga što kada smo manje u veri, mi onda osuđujemo i mi te ljude i prosto nekako nas boli to što oni nama kažu. Tražimo milion razloga zbog čega oni to nama pričaju i imamo neku želju, maltene, kao da mi njima nešto kažemo, da im... prosto i pokušamo ili da im razjasnimo ili da možda čak i mi njih uvredimo. Međutim, kada mi se sada takve stvari dešavaju, ja prosto nekako imam to neko razmišljenje, Bože, prosto žao mi je nekako što ti ljudi tako rade i što je, da kažem, i greše i što ode sebe u greh zbog osude. Oni imaju problem u stvari, da, ne vi. Da, ali mnogo je to teško čoveku da prosto, kada kažem, nije u veri, da nekako shvati da prosto ti ljudi koji osuđuju jedne druge ili koji ogovaraju, koji napadaju jedne druge, da prosto to, da ih ne boli.
a mnogo je važno da nas ne boli, jer prosto takav je svet, tako je vreme u kojem živimo. Mnogo je teško i mi ako budemo gledali šta nam ako sve kaže, mnogo ćemo teško da opstanemo i da više ćemo voditi računa o tome šta je nama neko rekao, nego onim osnovnim stvarima. Propustit ćemo, na primjer, da se radujemo sa našom decom, da se igramo sa našom decom, da ih volimo, da uživamo u tome što nam je Gospod dao. Imate vi problem, izvini, Ana, sada. Imate vi problem sa mobilnim telefonima? E, imam i ja problem. Imam i ja često problem. Pa tako i oni vole da diraju taj telefon. Ništa drugačije u suštini nego i druga deca. Mada ja to prosto nekako im kažem. E, sad je dosta, svi ovamo telefone. A pomožete nekad imena kad igradite? Jo, jeste. To mi se stalno dešava. Naprimjer, ako vičem, naprimjer, na Radoša, ja kažem Ratko ili tako nešto. I to mi se baš stalno dešava. Dok mi ovdje razgovaramo u studiju, naše kolege iz režije zovu gledalci i pitaju da li mogu i na koji način da vam pomogu. Pa eto, kupovina mojih knjiga, to bi meni mnogo značilo, ili pomoć nekad da mi organizuje se promocija mojih knjiga. Meni je to mnogo značajno, pogotovo van Srbije, na primjer u našim crkvama. I imamo, eto da kažem, i te naše CD-ove sa tim našim pesmama. I meni to mnogo znači kada ljudi kupe od nas. Inače, sada ja i jedna moja prijateljica organizujemo i put za Jerusalim, za svetu zemlju. Mi smo bili sada u martu mesecu pred Vaskrs. I prosto ja želim da živim od svog rada i da izdržavam decu od svog tog rada, jer mnogo mi je to značeno i ne samo meni. Ja bih nekako i apelovala na sve ljude koji imaju više dece, da nekako pokušamo svi zajedno da ojačamo sliku porodice. Jer najvažnije na svetu je da institucija velike porodice ne sme da bude urušena. Znači, neko može da ima svoj plastenik, neko može da se bavi uzgojem, na primjer, stoke, neke živine, nemam ni ja pojma, da imamo voćnjak, da sve to radimo i da prosto decu učimo da i oni rade. A nekako ne bih žela da se mnogo puta i na televizijama objavljivano kako ljudi nemaju velike porodice. Zamislite vi danas mladu devojku koja to sve gleda i ona prosto vidi kako je to nemaština, kako je to nešto teško. A ne vidi se ono lepo što je u tim porodicama, kako ti ljudi lepo imaju veliku ljubav, kako se vole, kako je tu nešto sve pozitivno. Trebamo da istaknemo samo to da ljudi, znači da institucija porodice ne sme da bude nikako unižena i da u zemlji u kojoj prosto naroda je sve manje, moramo da nekako zaštitimo tu instituciju porodice. Evo, sada i država je uvela niz mera podrške rađanju. Eto, i to bih da nekako istaknem. Ja se ne bavim politikom, nisam znači političar, ali prošle godine u februaru mesecu sam dobila jedan orden, Sretenjski orden od predsjednika Srbije, što je meni tada nekako mnogo bilo značajno. Ne zbog toga što sam ja dobila taj orden, ne zbog toga što je to, ne znam, meni ovako nekako market, ne, nego zbog toga što sam nekako shvatila da je to jedan vid podrške države, da država staje iza te velike porodice i da nekako to nije ništa ružno, znači da država želi da prizna veliku porodicu i da se pomogne rađanje. I mislim da treba da dođe zaista do jednog ujedinjenja između Srpske pravoslavne crkve, naroda, države, da porodica ne sme da nestane u veku koje je pred nama. Zavoli, voli. I da spomenemo, vi ste rekli da Srpska pravoslavna crkva podržava i da tamo mogu da se kupe vaše knjige. Da još malo kažemo o čemu govore vaše knjige, gde mogu da se kupe i da evo mi sad gledamo i spotove sve vreme, ne vidite u ekranu. Evo ovako, u okviru duhovno-prosvetiteljske i misionarske akcije Zavoli, voli, obnovimo sebe, imamo mi naš Instagram, može da se poruče isto te knjige i ti CD-ovi. Mi možemo da, eto da kažem, u okviru te akcije izdajemo znači knjige. Knjige su vezane za isto svetitelje, na primjer, ili za ljude koji nisu bili sveti, kao Milunka Savić, na primjer, koja nije bila sveta, ali koliko je mnogo bila značajna za naš narod. Neka moja misija i moja ideja je bila da naša deca prosto čitaju te knjige koje su, na primjer, vezane. Evo, sada sam uradila jednu knjigu koja je meni mnogo značajna, o Vitlemskoj Bogorodici, koju sam, eto, ja da kažem, upoznala u Jerusalimu, kada sam bila u Vitlemu. To je jedina nasmijana Bogorodica. I ona tako daje neku nadu, neku sreću čoveku, da prosto čovek nju vidi, on shvata da, bez obzira ono što zna, znači da će njen sin da strada, ona sve zna, ali ona ipak taj osmeh ima na svom licu i ona nas poziva da se radujemo. I imam knjigu, znači prva moja neka knjiga koja je bila Svetoj Anastasiji, Majici Svetog Save, Sveta Petka, Patrijarh Pavle. I sve su one prilagođene deci. Mada, eto, profesor Dimitrije Kalezić, kada je čitao neke moje knjige, on je rekao, to je za decu od 7 do 77 godina.
I zaista, eto, to je neka moja ljubav, to je nešto prosto, moje 12. dete ta akcija i mnogo je volim. Ona mi daje neku snagu da prosto funkcionišem i želim da pozovem, eto, i mlade ljude da nam se priključe. U okviru te akcije snimamo i nove pesme. Sada upravo pred video dan treba da izađe jedna pesma koju izvodi Katarina Božić, snimljena je kod Aleksandra Sofronijevića, vidovdanska pesma koja je meni, da kažem, toliko značajna, jer to je ljubav prema Kosovu, ljubav prema uopšte tom narodu koji je ostao tamo, ali i tom zavetu koji nam je ostavio knez Lazar. I evo sada radimo jednu dečiju pesmu koju je napisao Sveti Vladika Nikolaj i ja sam uradila refren za tu pesmu. Peva je moj sin Jovan, pesma je Obnovimo sebe. I to su neke stvari, ja to kažem, vola bi da se mladi ljudi priključe nama i da budu sa nama, da nas bude što više i da kroz tu pesmu, da kroz tu reč slavimo Gospoda i da se vraćamo, znači, onome što je mnogo bitno, da volimo, da zavolimo, kako kaže i sloga naše akcije, da obnavljamo dušu i da obnavljamo sebe. Moram da kažem, izvinim, moram da kažem svaka čast kako vi sve ovo stišete. Izvoli na vi. Pa imam, ja kažem. Htio sam da kažem, kad ste pomenuli da biste hteli da i dijaspora naša čuje za vas i za vaše knjige. Možda je prilika, upravo je naš prethodni gost, ministar Đorđe Milićević, koji je zadužen za dijasporu, govori o vidovdanskim danima koji će biti održani za vidovdani 1. i 2. jula, pa je možda to prilika, ali će se tad okupiti više od 15.000 dece i da je to prilika da promovišete i vi vaše knjige. E, pa meni bi to bilo zaista drago. Ja poznam, inače... Ako ikako možemo da stupimo u kontakt, pa da... E, pa to bi mi mnogo značilo. Inače, sam ga upoznala na jednoj svečanosti u Novom Sadu, tada smo se to prvi put upoznali i zaista mi je nekako... Ja osjećam tu ljubav koju ljudi... koju ti ljudi imaju. I kažem, evo, ovog puta bih malo i to da skrenem samo na tu priču, da ne trebamo da nekako nikudimo vlast koja nas vodi. Treba da se svi molimo Bogu za njih, da oni pomognu, da oni, jer to je ipak to su naši ljudi. I ako imamo jaku državu, ako imamo te ljude koji su sa nama, to je mnogo značajno za opstanak srpskog naroda. Pogotovo u ovom vremenu kada svi hoće da nas nekako potope, da nas uniži. Da se mi držimo, da smo mi složni. Da smo mi složni, jer Sveti Vladika Nikolaj nam je rekao da se Srbi slože, obože i umnože. I kada bismo samo to poslušali, te tri reči koje on nama ostavio kao zavet, mi bi bili najjači narod na svetu. A bez toga, kako ćemo, eto, kada dođe taj sudnji dan, kako ćemo smeti Vladiku da pogledamo u oči i da mu damo odgovor da li smo se složili, da li smo se obožili, da li smo se umnožili. Vi nećete imati, to je problem. Pa daj Bože, daj Bože. Mi smo zaista čuli mnogo predivnih saveta od vas tokom ovog razgovora. Šta bi vam možda bila neka kruna kada pričamo o savetima ovako za sve roditelje? Ja se sećam jednom prilikom kada ste i pričali o tome da bi trebalo, kada pričamo o tom materijalnom trenutku, da se toliko roditelji ne opterećuju koliko im koštaju deci patike i onda i posle grde decu zašto su ušli u blato i zašto se igraju, odnosno zašto su deca. E pa jeste. Kažem, eto, i moja deca nose te, da kažem, nekad i jeftine patike i ja to prosto nekako, meni to kao... Kako da vam, meni to uopšte nije, ja ne vidim tu razliku neko. Ja sam čak i pre nego što sam počela i ovim da se bavim, ja kupim, na primjer, neku odeću koja košta 2-3 hiljade dinara, na primjer, 1000 dinara, ali ja se osjećam u tome kao da to košta mnogo. Tako prosto sam naučila i moju decu da funkcionišu i to mi prosto nekako ništa ne pričinjava nešto, da kažem, šta sam obukla. Ali, eto, žela bih samo da kažem to da mislim da bez obzira koliko je vreme možda teško u kojem živimo i koliko su i uslovi života možda teški. Kao što sam i malo rekla, da Gospod kad daje dete, on daje uz dete. I mislim da ćemo jednog trenutka kad budemo došli već u neke zrele godine i kada taj biološki sad bude otkucao i kada više ne budemo mogli da se ostvarimo kao roditelji, biti možda to nešto najteže u našem životu kada se budemo suočili sa tim da smo sami i da nemamo nikog pored sebe. Mislim da je sve što je materijalno na ovom svetu prolazno i da je jedino ljubav večna i da sve što radimo treba da usmerimo ka toj ljubavi i da ta ljubav bude naša vodilja i da nas ona vodi, da nikada ne budemo zlopamtila, da opraštamo jedni drugima bez obzira šta da se desi, da nikada se ne zameramo oko imovine, oko podele nekih stvari, jer to je sve nešto što je nebitno.
ja sam bila i u trenutcima kada, kažem, nismo ništa imali i kada smo imali sve i bili smo podjednako srećni. A smatrate, toliko sada pričamo u poslednje vreme o tome s obzirom i negde su nas, nažalost, kažemo, podstakli svi ovi događaji da pričamo o tome koliko je važno da se vratimo porodici. Da li smatrate da smo se generalno kao društvo, da se malo manje čujemo, da malo manje razgovaramo, da smo se malo manje sa svojim ukućenima prvo i pre svega i da se oslušnemo kako smo? Pa da, to je sve zbog eto, i tih telefona koji su mnogo, da kažemo, mi danas imamo, baš sam gledala neku sliku, neko je napravio to, na primjer, iz 1989. godine kao proslava Nove godine i kao svi su oni srećni, jedu, piju, pričaju, vesele se, a sad kao 2023. svi kao sede za stolom, kao pun je sto i svi sede i svako čvaka svoj telefon. I meni je to bilo nekako zaista istina, to je prava slika današnjice. Mislim da ta naša želja da jurimo, znači, za novcem, da jurimo za karijerom, da jurimo za nečim što hoćemo da dokažemo da, eto, da je to bitno, kažem da imamo dobru kuću, da imamo dobra kola, stavili smo mnogo ispred ljubavi i ispred onoga što je zaista osmeha. A sve nam je manje osmeha, ali ovde na ovim slikama i u vašem spotu toliko osmeha, pre svega vaše dece, ali i vaši osmisi. Pa, to je ono što daje nadu. Mislim da je to nada. Jeste, nada nam, čovjek kad ima nadu, onda on sve ima. Ne može da ostane bez ičega, jer čovjek koji nema nadu, koji je izgubio tu neku veru u nadu, on jedino može da nekako strada. Meni često, izvini, Ana, sugerišu, kaže, zašto se više ne smeješ u studiju? Kako da se smijem kad pričamo s političarima i o teškim temama? Evo, sad da ne skidam osmeh lica, zaista to se širi. Jeste, prelepa priča. Ja sam htjela da pitam, sad s obzirom da su vam deca školskog uzrasta, sve sam najmlađeg deteta, da li vi u danu i uspete sve da ih i preslišate i da odradite domaće zadatke, da sve to skontrolišete? Ne mogu da kažem da uspem stalno, ima tu propusta uvek, ali se trudim. I naravno, kažem, ne može da se stigne sve. Prosto nekako je u nekom trenutku sve to nemoguće. Ali ja nekako i bez obzira šta god da se dešava, da li je neko uradio domaće, da li je zaboravio, da li je ovo, ja nekako znam da je to bitno i stavljam primer na sve to, ali ipak primer stavljam na neko njihovo ponašanje, na to da li su oni dobri ljudi, da li izrastaju dobre ljude. I meni je samo to bitno, najbitnije u suštini, da ja tu ne popustim, da ja tu ne izgubim taj neki, kako da kažem, kontakt sa njima. Taj neki razgovor. Mi, na primjer, svakoga dana razgovaramo šta je bilo u školi, da li je neko nekom nešto rekao, da li je ovako, da li je onako. I meni je samo to najbitnije, da tu ja ne popustim. A kako kada se, ne daj Bože, dešava se naravno da se i razbole, pa onda da stignete i da ih negujete i verujem i ne spavate tada i jedni drugi zaraze. Sada su, iskreno rečeno, mogu da vam kažem, sam Bog nekako njih čuva. I nekako, i kad pomislim, na primjer, to je, zamislite, na primjer, ovaj je onde, ovaj je onde, ovaj se popio tamo negde, ovaj nešto radi i drugo. I to prosto jedan roditelj ne može uopšte da postigne da to sve iskontroliše. Ali prosto Gospod njih čuva i to je meni onako nekako mnogo bitno. Ali htjela sam sad da vam kažem i to da, što ste me pitali, da prosto tada je mnogo teško. Kad se razbole, onda nekako svi su bolesni. Pa to, kako vi to uspete? Onda svi imaju temperaturu, na primjer, svakom je nešto muka i to zaista par teških dana. Treba zapamtiti kad ste kome dali terapiju, ko je kad šta i popio, pišete. Sve to moram na telefon da zapišem. Jutros kad trebali su neki da krenu u školu, pošto su imali neki sportski dan. Ja samo razmišljam o tome da ne zaboravim pre neko jutro, pošto niko ne ide u školu. Pa, izvinite, samo sekunda, evo sad vidimo vašu fotografiju. Možete da nam kažete kako se koje dete zove? Miloš, Milan, Mihajlo, Milica, Radoš, Ratko, Miodrag, Ružica, Nikolina, Jovan i Đorđe. Prelepa fotografija, zaista, predivni ste. Nastavite, izvinite, ja sam vas prekinula. Kada je krenula u školu... Niko nije trebao da ide u školu, osim nultak Jovan. I ja, ništa mi seli, ležimo, gledamo crtani film, niko ništa ne priča. I ja rekao,
A tek on kaže, mama, pa ja treba da idem u školu. I ja se sjetim, jao, ja zaboravila. I ako sam večer pre toga pričala sa vaspitačicom našom Jovanom, i ja potpuno... Znači, podsjetnici. Po kome ste im davali imena? Pa, eto, na primjer, nekoliko njih je dobilo ime po Milošu, Obrenoviću, neko je dobio po Mihajlu. Poslednje deca su dobili po svetiteljima i tako. Svako je to, da kažem, nešto po naosobu. Lepo. Još što se tiče, kada sam vas pitala za osude od strane društva i sa čim se konkretno suočavate, a verujem i podrške, znači mimo ovoga koga ste, što ste nabrojali i što ste spomenuli konkretno, šta je to ovako, možda i komšija, možda i kada negde otputujete svi zajedno, kada odete na neki izlet, šta vam ljudi kažu? Pa, eto, kažem, danas je to nekako mnogo manje, jer kada sam ja prvi put shvatila da ja treba da izađem u javnost sa tom pričom o velikoj porodici, do tada je to, da kažem, bilo te osude. Sada je to nekako mnogo manje, zato što kada sam ja izašla u javnosti, kada sam ja izložila tu priču, kada sam ja pokušala da promenim svest ljudi, jer, kažem, u nekim trenucima mnogo je bilo urušeno na priča o velikoj porodici i samo se gledalo nešto crno na to. Ja sam prosto nekako želela da tu priču razobličimo i da postavimo je na pravi temelj onakav kakav treba da bude. U prošlosti, na primjer, samo pre možda je to 50-60 godina, na primjer, velika porodica je bila simbol velike Srbije i simbol, znači, jake porodice. Imali smo dosta dece, male kuće, velike oranice, obore pune životinja i to je bio simbol srpskog domaćina. Mi danas smo, to je sve neko vreme preokrenuto bilo i počelo da se priča o toj nekoj porodici gde postoji jedno dete ili najviše dvoje. I svako ko je izlazio iz tog prosto šablona, on je bio čudan. I tako su ga isposmatrali. Sve dok nismo došli do toga da srpski narod nestaje i da nas je sve manje. I danas kada izađemo, a i mi se krećemo, inače tako u nekim krugovima, kada, na primjer, odemo u manastir, kada odemo u crkvu, tamo nas svi pozitivno gledaju, svi su srećni što nas vide. Dešava se stvarno da se neko začudi što nas je toliko, misli da smo mi neko odeljenje, misli da smo neki razlik. Jel uspijete negde da otputujete? Pa eto, odemo ne baš tako često, ali idemo, naravno, svi zajedno. Moramo da uzmemo sad kombi, zato što nas je sad su svi veliki, a nekad smo stajali svi, ako nas je i bilo puno, stanemo svi u jedan taksi. I kada tako negde krenemo, ovaj ko nas vozi, on kaže, jao, kaže, šta ako nas zaustavi policija? A ja kažem, neće ništa, svi oni znaju ko smo mi. I zaista, stvarno, i kad nas zaustavila nekad policija, niko ništa kaže, a dobro, to ste vi Kovačevići, idite. I tako. Pa se vratim sad još, možda kad ljudi osuđuju vas ili kada govore na loš način o vama i vašoj porodici, možda tu ima i ljubomore, jer upravo vi sa toliko dece budete i nasmijeni, sve to postižete, a oni, pretpostavljam, sa jednim ili dva deteta muku muči. Ali jeste, što kaže Novica, i zaista je potrebno i da se odvažite uopšte na celom tom putu, da imate hrabrost za sve to. Pa mislim da je ta hrabrost zaista potrebna. Ponestane i meni te hrabrosti, ali ali uopšte da se ostvarite kao majka 11. rođaka, to je meni bila želja kad sam bila mala. Stvarno? Da, ja kad sam bila mala, eto ja i moja drugarica smo se igrali tako s nekim lutkama, i tako mi kad se igramo, one zamišljaju kako će da budu neki umetnici, kako će biti, na primjer, profesori, učitelji. Ja sam samo zamišljala kako će da bude majka dosta dece. Ne znam zbog čega, ali stalno sam tako zamišljala. E, jedino što je razlika u toj priči, jer sam ja zamišljala ovako kao oni svi, ja skuvam veliku kao neku šerpu, stavim kao na 100 i ja samo kažem kao za 100 i oni svi dođu. Ako ne, ja moram da kažem, ajde, dolazi što te nema, dođite da jedete. Neću posle ponovo da postavljam. Sa 25 godina ste rodili prvo dete. Da, prvo Milica sa 25 godina. I nekako, sad, ako se ne varam, Milica, devojčica, posle su bili dečaci i želeli ste da bude devojčica. I onda te posle, to da kažem, se rodi Ružica. A ona, iako je devojčica, ona se onako ponaša kao neki ratoborni dečak. I tako da kažem, puno je, potpuno je nekako, ne znam, neobično. Još kao vrlo mala, ona je znala sve naše stvari gde se nalazi.
mi ne znamo gde nam je ovo, ona sve zna gde šta boravi da nađe. I još kao mala je uzela, na primjer, da iznosi veš iz mašine za pranje i da ubacuje drugi i da stavlja u mašinu za sušenje veša. Je li jasno to? Evo sad ste i rekli neke primere, tu definisana ta razlika i ono što kaže da su devojčice zrelije i za pomoć i za Novica pravi izraze lica ovde. Ali mogu da vam kažem da, eto, Milan i Mihajlo, oni su tamo najstari, oni su nekako baš dobri, da kažem, mnogo vezani u suštini i za mene i poslušni su i, na primjer, oni su mi zaista velika podrška. Znači, ja znam, na primjer, kad sam ja sad ovde, da su oni spremili da se jede i ja nemam potrebe. Ja sinoć, bili smo na snimanju neke, eto da kažem, pesme koju smo radili i baš je bilo negde oko 6 sati kad sam ja došla kući i ja, kako sam došla, oni otvaraju šporet, vade ribu, iznose neke riblje ćevape, pošto je krenuo Petrovski post. Oni su spremili toliko hrane, znači njih dvojica, da prosto nekako čovek nema neki strah da nešto tu nije kako treba. Još jedno za kraj razgovora da vas pitamo, pored onoga što ste navijeli, da li vam je nešto potrebno? Osim da čitamo vaše knjige, da kupujemo, da postoji više mesta gde ćemo da ih kupujemo i da mogu da ih kupuju oni koji žive van granica Srbije. Pa, potrebno mi je to možda to da ljudi nekako saslušaju priču o velikim porodicama, da budu podrška velikim porodicama, da ako svako ima svoje pravo. Ja sam bila u jednoj emisiji na televiziji Prva gde je jedna bila devojka koja ne želi da se ostvari kao majka. I ja je nisam usudila jer smatram da svako ima pravo na odabir i na svoj način života kako on smatra da treba da ga vodi. Ja samo molim ljude da nekako pokušaju da pronađu taj osjećaj ljubavi prema velikoj porodici i da shvate da prosto nekako je velika porodica potrebna ovoj državi. Da je velika porodica nešto što treba da bude ponos i što treba da bude nešto pozitivno sagledano i da svi zajedno treba da budemo u toj borbi da srpski narod u veku koje pred nama ne nestane. Svaka vam čast, vi ste stvarno za ponos svih nas. Hvala vam što ste bili naš gost. Hvala vam. Zaista mi je drago. Informer kao novine su uvek podržavale i tu moju priču i sve što je bilo nešto važno za nas uvek su objavile, tako da mi je zaista bilo drago da dođete. I hvala vam što ste nam vratili osmeh na lice. Hvala vam, zaista smo uživali u razgovoru, sigurno smo i kao naši gledalci. Hvala vam još jednom. A mi sada da najavimo brze vesti, odnosno najnovije vesti, a posle toga kolegijum naše integrisane redakcije.